javno preduzeće Komunalac je u projekat primarne separacije otpada ušlo 2017. Posle 5 godina uskoro će početi i realizacija u praksi. Najveći deo kanti za otpadke i kontejner za primarnu separaciju otpada već je stigao u javno preduzeće Komunalac. 7300 kanti je već ovde u krugu preduzeća, 95 kontejnera za staklo i 95 za onu primarnu separaciju i trebalo bi da stignu još 50 i još 3500 kanti. Čekamo odobrenje iz ministarstva da počnemo sa podelom. Ja se nadam da će to biti za nekih, ne znam, 10-15 dana, više to teško predvideti, ali kada je već sve to tu, nadamo se tom nekom početku. Odštampan je veliki broj flajera gde se na neki način pojašnjava ko će šta raditi, šta se može odvajati u tim kantama i mi ćemo imati posle veliku obavezu, dakle 10.700-800 kanti treba podeliti, treba otići do svakog domaćinstva, podeliti kantu, dati kantu, potpisati ugovor, dati ovaj flajer, malo porazgovarati. Kako istakao direktor Tolić, reč je o obimnom poslu i teško je prognozirati, ali se nada da će kompletan posao biti završen do početka jeseni, čime će biti napravljen veliki iskorak u zaštiti životne sredine.